Getting ready to hold public hearings on waterfront crime and underworld infiltration of Longshore Union. I don't know nothing. Haven't heard the questions yet. What did you say? Dobrodošli u dva. Draga publiko, danas radimo jedan vrlo specifičan film koji nisam znao će mi se ovoliko svideti, ali eto, desilo se. Film se zove Nad okovima ili On the Waterfront. Režija je Elia Kazan, vrlo specifična ličnost koju ćemo pričati već u ovom review, recenziji, kako ćemo već nazvati analizi. U glavnoj ulozi, možda jedna od najvećih uloga ikada odglumljenih je Marlon Brando. Method actor, koji se pročuo i mnogim drugim filmovima. Radili smo njegov film Ku, mislim, njegov film gde on glumi kuma i koji je neverovatan, ali ovaj film pokazuje njega u nekim mlađim danima, u jednoj specifičnoj fazi svoje karijere, gde je stvara od sebe legendu. Ovaj film, osnovni siže radnje, da krenemo od toga, u svojoj osnovi on prati radnike na dokovima u blizini New Yorka i prati sindikate i odnos sindikata prema radnicima u to vreme i odnos čoveka prema svom okruženju. Film je snimljen crno-belom tehnikom, jedan specifičan aspekt ratio 1.8, ja mislim, prema 1. I u svojoj osnovnoj suštini predstavlja samu izlev emocije samog režisera, kome se nešto slično desilo u životu, ali o tome ćemo nastaviti kasnije. Ali moram prvo pitati svog kolegu, dragog, kako mu se svidio film? Da, srpski prevod filma je u stvari Nad okovima New Yorka. Ne samo Nad okovima. Dobro. Interesantan prevod, evo mi može se reći da snimamo Nad okovima Beograda. Slažem se. Ovde u španskoj kući smo, vidite kako nam je dobro okruženje. S druge strane, na obodima smo kruga dvojke, to je sve vrlo onako simbolično, smo sve to odabrali dok smo se dogovarali gde ćemo i kako ćemo da snimamo review ovog filma. Svidao mi se, naravno, film. Film je klasik i sa razlogom je tako. Proglašen je na nekim raznim listama za jedan od najboljih filmova svih vremena, a definitivno je to uloga Marlona Branda kojom je on redefinisao praktično pristup glumi. Apsolutno se slažem. Dakle, rekao si method acting, dakle, Marlon Brando je method actor, u svojoj karijeri bio, u ovom filmu je, može se reći, patentirao taj neki pristup ulozi, koji je u suštini nešto što se naslanja na pravila koja je čuveni Konstantin Stanislavski, ruski pozorišni režiser i teoretičar i glumac, postavio ukratko, dakle, method acting predstavlja pristup glumi koji se bazira na potpunoj uživljenosti u lik koji taj glumac igra, tako što u stvarnom životu u pripremi za ulogu pokušavamo da rekreiramo ličnost i uopšte uživljenost u ambijent uloge koju igramo na filmu i sve se to vrlo vidi, dakle, posebno ona scena, čuvena scena u kolima, u taksiju, da. Kada Marlon Brando pokazuje svu raskoš svog talenta. Ja mislim da se pokazuje dosta tim minimalnim karakternim fokusima, znači njegovi pokreti, njegova gestikulacija, njegov odnos prema drugim likovima, momentima kada on ne priča, kada on nije u fokusu. Ti konstantno nemaš osjećaj kao da on glumi, kao da je lik taj postoji, on je stvarno zarobljen u nekom filmu. Vrlo neverovatno. Da, ja mislim to je sve efekat koji se postiže. Ja bih morao da kažem prvo par reći o Eli Kazanu. On je jedan čuveni režiser grčkog porekla, hollywoodski, koji je 50. godina, on je snimio pre ovoga film Streetcar Named Desire. Isto sa Marlonom Brandom. Da, neverovatan film isto. I on je našao specifičnom delu svoje karijere, gde je on u suštini, tada je u Americi bilo čišćenje valjda svi nepodobnih režisera, scenarista, ljudi koji rade, ostane McCarthy, jel da? McCarthyizam, čuveni, da. McCarthyizam, da, i on je otkucao neke ljude njemu i on je bio otkucao. Koji su bili ili su važili za nekoga koji ima komunističko uverenje, da. Da, bi me Orson Welles je za njega rekao da je neverovatan režiser, ali neće odgovoriti ni jedno pitanje gde je njegovo ime stavljeno ili ga on ne poštuje kao čoveka. Ali on je napravio ovaj film u suštini nekoj, glorifikovanje onoga koji prijavi vlastima na neki čudan način, barem onoj personifikaciji kako je on zamišljao samog sebe. Tako da je film vrlo ličan. Da, mislim,
ajde, komplikovan je taj odnos na neki način vezano mnogo za produkciju i za inspiraciju za sam film. Dakle, stvar je u tome što je jedan njegov prijatelj koji je napisao scenariju za film i originalnu priču po kojoj je film snimljen, je bio jedan od mnogih koji su mu zamerali to, da kažem, prokazivanje svojih kolega iz filmske industrije kao levičara, komunista, kako god. Na neki način Elia Kazan je odlučio kao odgovor na sve to da ekranizuje scenario koji je taj njegov prijatelj napisao. E sad, produkcijska kuća koja je radila film je tražila prvobitno da odnosno produkcijska kuća koja je prvobitno trebala da snima film je tražila da se scenario prepravi tako da umjesto sindikalaca to u stvari budu komunisti. A scenarista je odbio da izmeni svoju priču i onda je sa Elio Kazanom, u dogovoru sa Elio Kazanom su promenili produkcijsku kuću i druga produkcijska kuća je pristala na snimanje ovog originalnog scenarija. Mislim da bi bio odličan izbor toga i moram bi rekao da casting je neverovatan. Da, što se tiče castinga, to je isto zanimljiva priča. Marlon Brando je prvobitno trebalo da glumi ovu ulogu. Prvi izbor je bio režisera koji je s njim i sarađivao prethodno na toj ekranizaciji Tennessee Williamsa, Tramvaj zvani želja. Ali Marlon Brando odbio prvobitnu ulogu u ovom filmu. I produkcijska kuća je onda tražila da u glavnoj ulozi bude Frank Sinatra. Koji je čak i potpisao neku vrstu predugovora za ovo. Međutim, režisar i scenarista su ipak, pre svega Kazan, insistirali da to bude Brando i onda su ga na neki način ipak uspeli da ubede da prihvati tu ulogu, a kasnije i produkcijsku kuću da on bude glavni izbor i to se pokazalo kao fenomenalno. Ne mogu da zamislim nikoga drugog, pa ni Franka Sinatra u ovoj ulozi. Slažem se. Sam izbor likova, ja želeo da oma pričamo o liku sveštenika, zato što to je uzgred po meni druga najbolja uloga u filmu. Da, da, da. Neverovatan strastven govornik i vrlo nesvakidašnje našto za to vreme prikazivanje sveštenog lica. On je prikazan kao neko ko pije, ko puši, ko se tuče, ko se bori, ko je vrlo specifična ličnost. I govor, na primjer, onaj u tamo u pristaništu kad se nalazi u onoj rupije. On, kao neka vrsta angažovanog sveštenika, da. Vrlo specifičan. Angažovanog sveštenstva. I naravno drugu ulogu koju bi trebalo isto pomenuti, a to je uloga, tog glumca smo već vidjeli u 12 Angry Menu, tog glavnog člana. Glavnog negativca, da. Glavnog negativca, koji je oglumeo sa takvom harizmom i tolikom snagom ličnosti da možeš da osjetiš njegovu negativnost. Kako god je on malo bio na sceni, zaboravite, on je bio vrlo malo na sceni, većinom kamera plati Marlona Branda u njegov život, ali svaki put kad je taj čovjek na sceni ti osjetiš njegovu dominaciju nad ostalim likovima i tako dalje. Pa poznat glumac sa iskustvom zaista u tom trenutku. Međutim, reci Slobodno. Ne, nastavi. Jedini lik koji mi se baš nije 100% kao ono, nije mi legao, to je bila uloga one mlade devojke, koja u suštini je tu neka vrsta Mary Sue, ona je nevina, došla je predstavnike neke pravde, neke moralnosti, ona je ona koja pokreće, ona i sveštenik pokreću Marlon Branda da izađe i pokreću njegovu moralnost. A šta ti se nije svidela uloga ili da, kako je odigrana ili... Da, nisam osjetio hemiju nju između Marlon Branda, nešto naročito. Ja mislim da je zapravo, ja ne mislim tako, ja mislim da je ona odigrala ono što se od nje očekivalo dobro. Sad možda je to stvar pisanja njene uloge, koja je možda negde zamišljena da bude tako jedna nevina devojka sa ne možda previše harizme koja predstavlja nešto što će motivisati glavnog junaka da izvrši transformaciju svog lika. Možda. Treba im neki okidač, ona je bila taj okidač. Ne čak i transformaciju, ja bih rekao, nego zapravo da probudi u njemu te neke ove vrednosti koje on drži u sebi, samo ih je potisno. Ja mislim da najbolja simbolika njegovog lika jeste taj kave sa golubovima. On se nalazi iznad svih na tom krovu zatočen, sa pogledom, da, između neba i između zemlje, između tmurne zemlje, ali sam je, kao i ti njegovi golubovi u tom kavezu, tu na nebu, između, kao, na čarodnjeg nebu i na zemlji. Da, i u filmu se insistira na tim njegovim scenama na krovu. Veoma insistira jedna scena kada su golubovi mrtvi, je jedna od emotivnijih scena u filmu. Jeste. Mislim, simbolički je vrlo, vrlo bitna scena u kojoj zapravo ubistvo tih golubova bi trebalo da predstavlja
neku vrstu, s jedne strane, upozorenja za njega kao junaka u dramatičkom smislu, ali sa druge strane i simboličku smrt svih nekih tih, da kažem, pozitivnih vrednosti unutar njegove ličnosti, a funkcioniše u stvari kao nešto što njega pokrene na to da do kraja ide u toj transformaciji. Dakle, da se u potpunosti... Da. Da se u potpunosti... Da u potpunosti ispuni te neke svoje potencijale, da tako kažem. Ja bih rekao da jedan od likova, kakav pričamo o likovima, moram i to pomenuti, jedan od likova jeste svi radnici. Znači, ne jedan, baš svi, kao skupina, naravno, njegov brat, kao predstavnik mafije, ali... Tebi da pričamo o tim radnicima koji su beskičmenjaci u suštini i oni su tu samo da štite svoje interese, znači oni slede. Sad koga će da slede, nima čak objektivno ko im najviše ponudi, jel? Imamo dve grupe radnika. Imamo ove radnike koji su otvoreno uključeni u taj neki sindikat koji i u... To je deo mafije, meni više delo. Kriminalne aktivnosti sindikata. Da, koji su u suštini neka vrsta mafije u ovom filmu. Kao u Sopranovima, kad oni kao rade, a ne rade. Jel? Da, film zapravo obrađuje sindikalno nasilje, sindikalni kriminal. A sa druge strane imamo ostatak radnika koji nisu deo toga, koji trpe zbog toga, koji ne dobijaju poslove, koji dobijaju teže poslove, manje plaćene i tako dalje, ali koji ćute i trpe. Da. Sad više je razloga za to. Plaše se, s jedne strane, je li tako? A sa druge strane, taj meni vrlo interesantan moment u filmu gde je, to je blisko zapravo i dan danas negde svima, a to je da zapravo je sramota prokazati. Da. Ti ćeš biti obeležen kao u filmu, kažu, kanarinac koji peva. Umesto toga treba budeš gluvo nem. Dobro, tako je bilo naravno i u školama, kad su mi bili deca u osnovnoj i srednjoj. Ti si imao pojedinice, zato kažem, da. Od 15 dečaka u razredu, dvojice su katastrofa koji se uništavaju, ali ti ne smeš njih da odaviš, jer to je kao neka kultura. Da, sramota je prosto cinkariti, da. Da, da. E sad, pitanje je, okej, kao, pitanje je šta ti to u stvari cinkariš? To je ono što je glavno pitanje. Ja se slažem na nekom nivou da ne treba biti cinkaroš po svaku cenu, da ne znam, trčiš što ješ u školi kod učiteljice, da kažeš svakoga za sve, ali prosto treba napraviti razliku između toga i nečega što poprima oblike, kao što vidimo, organizovanog kriminala, od koga svi ti ljudi trpe. Apsolutno, apsolutno. Mislim, oni potpuno kontrolišu to pristanište i sve što dolazi i izlazi. Mi vidimo objektivno da su i vlast povezana za to. Vidimo to u momentu. Da, na moment, ali dovoljno jasno da je to u suštini institucionalizovani kriminal. Da je to bukvalno organizovani kriminal, da. Da. Mislim, film jako dobro pokazuje kroz kameru, kroz to crno-belo, kroz tu neku zgušenost prostora, tu neku stišenost, da oni nemaju gde. Mislim, to nije geto, ali to je neko radničko nasilje. Najviše volim jednu scenu koja je meni omiljena u filmu, je kada Empire State Building se vidi u pozadini kada on šete i kako je on mali raspod toga. Negde u daljini se vidi slavni menketni prebogat. To je snimano u New Jerseyu zapravo. Da, na pristaništima New Jerseyu. Ne u New Yorku, nego u New Jerseyu, da. Kao nekom predgrađu, pa praktično New Yorku. Pa da, ali vidiš kao u daljini najbogatiji grad u tom momentu na planeti i kao on. Ali ti ne pripadaš njemu, ti pripadaš nekom drugoj sredini koja kao nema budućnost. Dakle, ti si i u tom smislu marginalizovan, koji si daleko od tih nekih vrhova potrošačkog raja i sjaja, a u stvari i na toj margini ti si na margini. Dakle, na margini margine, jer ti si od strane moćnika u gradu, na poslu i tako dalje, opresovan, tebi se poslovi uskraćuju, tebi se daju teški poslovi, ti ne dobijaš priliku da zaradiš nešto specijalno, tebi daju neke mrvice, čak i ovima koji su tamo u sindikatu, praktično oni ih podkupljuju tako što im daju neke mrvice, a vrhuška odlazi u ruke tih nekih... Pa naravno, u društvu, da, kao i u... To pokazuje da i u rupi ima hijerarhija, i u zatvoru ima hijerarhija, i svugde, u svakom mestu, kogod je bedno, postoji hijerarhija, to je vrlo čudno ljudsko ponašanje, koje se pokazalo bukvalno univerzalno kod sva društva, da hijerarhije su nešto što ljudi stvaraju jako brzo. Da je to osnovni način funkcionisanja. Ali meni je vrlo zanimljivo u ovom filmu, smo radili film Brat zajedno s ovim uporedom, da i ovo govori o jednoj vrsti heroja, nekog Robin Hood, antiheroja,
koji spašava situaciju, koji se odlučuje da preuze pravdu u svoju ruke u korist drugih. Da, ali malo drugačije nego u filmu Brat. Naravno, dosta drugačije. Dakle, u onoliko drugačije koliko je drugačiji kontekst i američkog društva i američke kinematografije od nekog istočnoevropskog društva, na primjer, Ruskog. Znaš što za to vreme? Mi govorimo da. S time 50-ih. Pogotovo za to vreme, da. Dakle, mi imamo ovde, za razliku od Brata, situaciju u kojoj glavni junak je prvo deo cele te priče u potpunosti. Na nivou njegovog lika se vidi da on nije možda u potpunosti ubeđen u sve to, ali da, eto, je jedan relativno pasivan, nedelatni junak u početku i da onda kroz film se događa ta njegova neka transformacija ka tom Robin Hoodu, koji ide postepeno. Dok u Bratu, Bratu ti od starta imaš to, kao junaka koji je s jedne strane u tom svetu, s druge strane neko koji ima vrednosti koje su Robin Hoodovske. Dakle, kao neku vrstu stopljenosti između ta dva sveta. To je junak Brata. Slažem se. A Marlon Brando u ovom filmu... Tranziciju vrši. Vrši tranziciju, da. Ali vrši na veličanstven način. Mislim, to je karakteristično za američku, za hollywoodsku kinematografiju. Ta put heroja. Dok je, na primjer, da, vrlo specifično. Ja bih se posvetio jednom segmentu ovde, da su pokretači uvek društva i društvenih promjena pojedinci. Vrlo zanimljivo. Bilo da su to kolektivističke ili individualističke neke promjene, revolucije, izmene, evolucije. Znači ćemo kako god hoćeš. Ali to su ta herojska sitna dela manjeg ili veće količine pojedinaca, ali ipak je zasnovana da grupa traži da bude inspirisana. Da grupa kao grupa nikad ne reaguje cela, grupa nema glavu, ali čovjek ima glavu, čovjek ima srce. Misliš kao mentalitet rulje, da. Rulje će uvek da sledi. I ti individuje ko Marlon Brando glumi to nekog mladog boksera koji sa propalom karijerom, koji je se prodao za neke sitne pare, verovatno, da bi njegov brat avanzovao u karijeri, i jasnije taj brat pokušava da ga ubije, imaju taj sukob i na kraju brat ga ne ubija, ali on strada zbog toga. I to je isto jedna od razlika, pričali smo o tome da. I u klipu i o Bratu. Da. On se odlučuje da bude vođa i vrlo je zanimljivo, specifično u ovom filmu, njemu jeste uspeh, herojski je, ne da on postane nov vođa sindikata, da on ubije onog, nego u suštini njegova je uspeh da on može da radi kad on hoće, da ne mora druge da pita, da ga drugi broju, da sam uđe na posao. I to je ta možda sloboda ličnog izbora, da ne zavisiš od autoriteta koji će tebi rukovoditi životom. Da pokušaš da eliminišeš te ljude koji su između, koji komanduju tobom. Bilo u kom sistemu mi govorimo, ovo je kapitalistički sistem, moglo bi tako naći bilo u nekom drugom. Da je to sitno rukovodstvo koje suštini radnike drži odvojene od ostatka kompanije, grupe i tako dalje, kontrolom sitnim pretnjama i tako, kontroliše masu i čini ih zadovoljno. Tako je, neka lična sloboda, individualizam, to je nešto što je deo... Zaustavio eksploataciju, objektivno. Ideja, da, zaustavio eksploataciju, ali to težnja ka u suštini ličnoj slobodi, da radiš šta hoćeš, da radiš kad hoćeš, da se ponašaš u skladu sa svojim nekim težnjama, da, to je nešto što čak i vezuje i Brata On the Waterfront, s tim da, dakle, ovde imamo to u nekom klasičnom smislu prikazano, dok u Bratu imamo neku vrstu tranzicije društva ka tim vrednostima i samim tim prelamanje u glavnom junaku različitih tipova vrednosti, kako kolektivističkih, tako i individualističkih. Apsolutno. Jedna od scena isto jako bitna za odnos ovog filma je odnos oca one devojke i nje, koji kaže da mu ruka narasla 2 cm koliko je radio da bi nju izvukao iz... Iz geta, da. Da, ali ona odlučuje svojevoljno da tamo ode. Opet. Da se vrati u stvari. Da, u suštini da je ona našla tu, u toj zajednici ljudi, iako su najniže mogućem staležu, ono nešto što ona nije mogla da nađe u nekom višem staležu koji je bio ponuđen. Našla je možda srce, našla je neku drugu vrstu slobode. Slobodu koja je odvojeno od tih nekih malograđanskih vratno normi, koja se možda malo surovi, ali kao bliže ljudskom opstanku, ljudskoj borbi. Dobro, ali taj njen lik negde je nosilac i nekih vrlo opštih i vrlo uobičajenih vrednosti koje se vezuju za nekoga koji je u nekom adolescenskom periodu, u formativnom periodu, dakle to je neko ko teži za pravdom, ona kad kaže u onoj jednoj sceni, to je toliko karakteristično za mlade ljude uopšte, da tako kažem, ne za sve, ali za dobar deo njih,
ta devojka je i predstavnik nekih opštih univerzalnih vrednosti koje se vezuju za mlade ljude, možda ne za, za sve, ali za, za dobar deo mladih ljudi, a to su taj osjećaj za pravdom, potreba za ljubavlju, prva ljubav, osjećaj koji formativni period u kojem je ljubav nešto što nas menja kao ličnosti, kao, da, što nas menja kao, kao ličnosti i zapravo to se vidi dobro u onoj jednoj sceni kad njen otac to njoj upravo kaže, idi odavde, kao, vrati se tamo, ja sam radio naporno da bi te izvukao i svega ovoga, ona kaže, kako ću ja da idem da učim neko knjiško znanje, a ovde se dešava nepravda. To je vrlo jedna... Da, da, ilustrano prikazuje. Ilustrativna i karakteristična scena. Neka vrsta scena, Ofelije, ali, jel? Se uzme u... Da, neka vrsta Ofelije, recimo, da. Ali, ako se uzme u obzir da je taj film sniman 54. godine, ne možemo govoriti o nekoj izlizanosti ili ne znam nija čemu, to je ipak... Da, da. Davno bilo. Ali znaš šta je, kako zove, ovaj film, ja mislim, živeti kao taj period Hollywooda. Taj period Hollywooda je vrlo dinamičan. Mnogi dobri filmi su snimeni, ali sama previranja, tad je ukinut taj studijski sistem u Hollywoodu. Ali ovaj film je doživeo taj neki univerzalnost zbog toga, zbog te svoje neverovatne borbe za nepravdu. On pokazuje taj neki ustanak. Mislim, ti njega možeš objektivno staviti u bilo koji period, od Francuske revolucije do bilo koje revolucije i on će savršeno funkcionisati. Dostigli su tu neku univerzalnost. Pa jeste, mislim, da. Reći slobodno. Pa mislim, prosto ta vrsta kriminala u okvirima sindikata i korumpiranosti u okvirima sindikata je nešto što je čak i u tom nekom užem smislu, dakle, ne govoreći o, o širem, dakle, kontekstu nepravde u životu i, i pa da, eksploatisane, eksploatacije, da, i tako dalje, odnosa eksploatisanog i eksploatatora, već u stvari čak i u užim okvirima sindikata, dakle, sindikate i dan danas funkcionišu na taj način, dakle, da su povezani sa vrhovima preduzeća, da su vrhovi preduzeća povezani sa vlašću i to tako ide prosto. Odnos sindikatima je vrlo kompleksan, ali što kao u državi kao što je Amerika. Bilo je vrlo specifično odnos sindikata, vlast sindikata u Nemačkoj, Švedskoj. Jeste, ali zanimljivo je što je ta tema upravo odabrana. To je ono što film u stvari kao, izdiže iz, iz nekakvih okvira čisto kriminalističkog filma. Slažem se, slažem. Ta neka vrsta angažovanosti. Izbjegli su propagandu da, to, da su to bili komunisti ili bilo koji drugi. A i to su, da, izbjegli. Zato što postaje univerzalno. Mada, mislim, film je rađen, odnosno originalna priča po kojoj je rađen scenarijo filma je napisana u stvari po stvarnim događajima, inspirisana zapravo serijom članaka nekoliko godina ranije, da? O zločinima koji su se stvarno desili i bili vrlo slični. Da se mi razumemo, ti možeš uzeti sad u Srbiju i godine privatizacije i mogu biti svašta zanimljivo da nađeš. A, vrlo zanimljivih stvari možda. A sad... Ali meni je interesantna ta lakoća u stvari kojom u filmu ljudi nestaju. Znaš, ono, otprilike... Život najmanje vredi. Znači, prosto smetaš na bilo koji način nekome, pašćeš s krova, pašće na tebe gomila teških kutija. Prijatelj će te zvati da prošetate i umrećeš. Rođeni brat će ti nestati. Nekako mi se čini da je ljudski život u ovom filmu prikazan kao jako malo vredan. Pa da. Olako se te stvari dešavaju u filmu. To je možda dug vremenu, možda ne znam, ali čini mi se da se u novijim filmovima ipak tome pristupa na neki malo drugčiji način. Drugčiji način, da. Meni je vrlo zanimljivo, u svim skoro društvima život čoveka ima uvek dve suprotostavljene stvari, ali uvek su obe aktuelne. Život čoveka najviše vredi, život čoveka najmanje vredi. I u stanju je to da objedinjuje oba aspekta čoveka. Znači, borit ćemo se za jednu mačku koja je na drvetu, ali ljudski život ćemo... Znači, kao, poslat ćemo ljude da spasu neke ljude, makar poginulo petoro, ali bitno da spasemo tog jednog, jer mi treba spasemo. Jeste, vrlo, vrlo zanimljiva ta dihotomija o koju si pomenuo. Kao vrlo, vrlo, suštinska u stvari, odnos toga koliko život vredi, dakle, vredi najviše i vredi najmanje. Pa sad između se dešava život, da. Interesantno mi je i tematizovanje uloge crkve, pomenuo si je na početku u ovom filmu. Da ima specifičnu ulogu. Negde se možda čak može govoriti i o nekakvoj, možda ne glorifikaciji crkve, ali stavljena je u kontekst koji za nju nije toliko, barem u Americi, uobičajen. Dakle, da se direktno meša u nekakve
društvene procese na način na koji se meša. Dakle, ja mislim da nije na početku, da je taj sveštenik izolovao se, ali on je bio napadnut, osramoćen. I to je tačno. I, on, i to je tačno, da. I ono bih te možemo kažemo da je on skoro pa skinuo. Taj da, da, on je kao neki otpadnik u stvari u okviru da, crkve. Da, ja čak meni delo da neće on dugo i ostati. Da, da, njemu na kraju neko i kaže, ono, otprilike, daj, nemoj to da organizuješ, taj sastanak, kao, otprilike, šta će nam to... Ali... Ja mislim baš da što on narušio tu magiju tog svešteničkog mesta, da su se oni uopšte usudili da priđu crkvi da udaraju oko crkve. Mislim da je on u stvari Robin Hoodovski junak jednako, ako ne i više od Marlona Branda, jer on je od starta ovaj, delatan u tom nekom smislu. U svojim da. Okvirima, on ne može sam da promeni ali nešto, nije, on pokušava da promeni svest ljudi, on pokušava da natera Marlona Branda da dela. Da inspiriše, da. Da, da, da. Kao neka inspiracija. Bio jako dobar retor, prosto, govornik, neverovatno. Jeste, jeste, i nosilac je u stvari nekih vrednosti hrišćanstva koje su originalne, je li tako? Znači, da, jesu. On vrlo često pravi paralele između tadašnje te situacije u filmu, u društvu i ranog hrišćanstva. Dakle, da, da, da. Kako su, ne znam, hrišćani u Rimu bili tretirani i stalno pokušava da ih inspiriše praveći te paralele. I mislim da je uspeo, svakako neverovatan film, koji je na neki čudan način, nisam znao će mi se ovoliko svideti, jer kao nema meni ništa zajedničko sa filmom, i kao nije neka tipa akcija dosta, to ima razgovora, dosta je drama, ali svakako je vredan pogledati svada, bukvalno kao dobar sindikatski film, najgore. Jest. Mislim, ne samo to, nego prosto film je davno snimljen, prikazuje jedno vreme koje ona možda nije toliko blisko još američko, ali sa druge strane nosilac je kao i svi veliki filmovi nekih univerzalnih vrednosti koje nam i dan danas mogu biti bliske, pa ga posmatramo i na dva načina, i kao studiju vremena i kao nešto da. što u svakom vremenu može biti aktuelno. Nema šta, ako ništa, film vredi pogledati zbog fenomenalne glume Marlona Branda i ovaj bukvalno studirate glumu, bukvalno, da, pogledajte film, studirate glumu, pogledajte film. To je možda čak i deo sigurno nekih časova. Vrlo verovatno, fakultetima i to što si pomenuo za njegovog brata i ta njegova neka transgresija lika koji ipak na kraju bira dobro umesto zla. Vrlo emotivno nabijeno, da, dakle, da, i to je nešto što je s jedne strane univerzalno, s druge strane vrlo tipično za američke filmove, tako da, film je upravo to, univerzalan s jedne strane, s druge strane, jako karakterističan predstavnik američke kinematografije i tog nekog zlatnog doba Hollywooda. Otprilike, da, tad se i završava u suštini. Mm. Da. Ali još uvijek kao zadnji kao jecej. Kao suma u suštini. Da, kao zadnji jecej. Ali kao, nadam se, ćemo da nadam se ste uživali u ovom filmu i kao mi pokušamo, ovo su stari film koji je prvo sam da mnogo ljudi u ovoj recenziji, da, i u filmu ste sigurno uživali, ako niste gledajte obavezno, nema šta. Da, bukvalno, zato što kao, gledat ćemo još starih filmova, neke radimo zbog popularnosti videa što očekujemo, ali neke ćemo uvek raditi, jer želimo da pogledamo ali neki uvek film. Je to, da, uvek je to pre svega odabir na osnovu naših ličnih preferencija s jedne strane i vrednosnih sudova, da li su neki filmovi dobri ili nisu. Gledamo i neke filmove koji su aktuelni, pa ih ocenjujemo, ali kada su u pitanju načine, klasici, uvek biramo dobre filmove da vam ih izdvojimo i preporučimo. Pratite nas i dalje na našim društvenim mrežama, na YouTube-u, Patreonu i Spotify-u, pa se gledamo idući put. Zdravo! Ćao ljudi!